dobrodošli u moj novi video. A u današnjem videu ćemo pričati o nekim drugim stvarima i o tome kako sve ovo što ja iskreno radim i što želim i za vas kao i za sebe je da jednostavno nikad ne odustanete i da nikad ne prestanete da verujete u ono što vi želite i što želite da postignete u vašem životu. I ovdje kako kaže, winners are not people who never fail, but people who never quit. E sad, šta ovo znači? Znači da pobednici nisu ljudi koji nisu jednostavno pogrešili. Svi grešimo. Ja sam grešio milijardu puta, ali nisam nikada odustao. To je poenta u svemu ovome. I jednostavno ne trebate da odustanete nikad od svog života i onoga što želite. I poenta je u tome što ljudi sa Balkana, koliko god smo prošli svega šta smo prošli, otkad smo se jednostavno i rodili, svi smo prošli kroz sito i rešeto, što se kaže na Balkanu, ali drugi ljudi nas ne razumeju, pogotovo ne ljudi oko nas, stvarno ne mogu da shvate kako smo mi građani i šta smo mi sve proživeli dok smo bili mladi, šta smo sve videli i susreli se sa mnogim poteškoćama i stvarima u životu koji jednostavno nisu bili prikazani ni zapadnom svetu, niti istočnom svetu, nikom živom, jednostavno samo nama. Ovaj video je drugačiji od svih drugih videa. Trenutno sam u Kanadi i sedim sa ljudima koji su iz Ukrajine. Susrećem se sa raznim nacijama, sa nacijama iz Indije, iz Kine, iz Japana, iz Kanade, iz US-a, iz Meksika, sa Kube, sa Filipina. Ovde stvarno ima svih mogućih nacija, iz Čilea, stvarno da, Kuba, raznih ljudi ima, Rusa takođe. Svi oni koje god vere bili ili koje god nacije bili, svi oni žele jednostavno pobedu i slobodu za sebe i svoju porodicu. Odrastati na Balkanu nije bilo lako, pogotovo ja koji sam izbeglica, gledajući na sve to, iako su to bile neke političke stvari i mene stvarno iskreno ne zanima i zabole me uvo, između vera i nekih razlika između ljudi u koje iskreno ja ne verujem i mislim da su svi ljudi isti, jednaki po pitanju svega. No, nebitno je to, ali uglavnom ovo šaljem ljudima koji razumeju ovaj jezik. Možda ću ga prevesti na engleski da bi možda i ovi Englezi shvatili, jer imam dosta prijatelja koji pričaju engleski, ali odrastajući u tom nekom detinjstvu koje je pokazalo meni kao pojedincu da je izuzetno teško i živeti ovaj neki život i trebaš se uzdići iznad svega, iznad svih i jednostavno težiti ka svom boljem ja i to je to, jednostavno težiti ka svojoj porodici, ka ljubavi i ka sreći. Jer i treba gledati jednostavno u budućnost, ne treba gledati iza sebe. Stvari i kad pričamo ovako sa nekim ljudima, svi smo mi isti, da se razumemo i jednaki smo, nebitno je koje kože, boje i u šta veruje, može verovati u belo, plavo, žuto, zeleno, u šta god verujete, to su gluposti ljudi. Većina moćnika ili vladara ovog sveta želi jednostavno da nas postavi u neku razliku. Znači da nas stavi u nešto različito, da vi verujete u jedno, a ja da verujem u drugo i da ne možemo mi da se razumemo između sebe i da zbog toga, kao što glasi velika ratna filozofija, zavadi pa vladaj, ili jednostavno posvađaj ljude između njih i zavladaj njima i onda vladaj njima.
To su neke filozofije životne koje morate da shvatite i nadam se da će ovaj video da dospe do nekih ljudi istomišljenika ili jednostavno morate da shvatite da izuzetno znam da je teško ako neko proživi neke teškoće u životu, jednostavno mu se sve ruši oko njega, ali ja sam iskreno čovjek u kojem se sve rušilo u životu, ali sam ostao posvećen slobodi. Šta hoću da vam kažem, da sam ceo život težio slobodi i prilivu novca, pasivnog priliva novca i slobodi svog života i slobodi moje porodice. I poenta je da ćete pogrešiti milijardu puta u svom životu. Znači, bit će grešaka, bit će mnogo grešaka, ali morate da naučite na tim greškama i morate da ih savladate, da ih prihvatite. Nema onog guranja pod tepih, znači to ne postoji. Morate da prihvatite sve što ste uradili, sve što želite i sve što hoćete da uradite za dobrobit sebe i svojih bližnjih i posle tih bližnjih isto tako. Treba jednostavno širiti ljubav i to je to, pozitivu. Ja sam opečen izuzetno mnogo puta iz razloga što sam i suviše možda dobar, ali iskreno mirno spavam i baš me briga. Tako da, ne znam šta bih vam rekao, jednostavno morate da se borite za nešto, za tu neku pobedu u vašem životu i koliko god puta pali, koliko god puta vi zakazali u nečemu i ne uspeli u nečemu, jednostavno morate da pređete preko svega toga i da nastavite dalje. Jer takav je život, jednostavno neće vas niko štedeti u životu, verujte mi, neće vas niko, niti vaša firma za koju radite, niti vaš biznis za koji živite, niti vaši snovi za koje živite, niti život, niti sutrašnjica, niti današnjica. O prošlosti ne želim da pričam zato što i ne postoji više, jer je prošlost postoji samo u našim mislima, ali niko vas neće poštedeti u ovom životu, verujte mi. Oslonjeni ste sami na sebe i ako budete izgradili sebe u tom smislu da ste vi neko ko je slobodan kao duh vaš, kao vaša ličnost i kao vaša osobina ili kao vi kao jedinka ste slobodni da lutate ovim svetom kako god vi zamislite i želite, onda jednostavno, ali pitanje je to da nemojte da činite loše ljudima, to nije dobro. Ja sam grešio dosta u svom životu, možda sam nekima izgrešio, ali nije bilo iskreno iz loše namere, uvek sam imao dobru nameru, ali dešavale su se stvari raznorazne, no hoću da vam kažem da je ljudski praštati, to svakako, nosite tu težinu sa sobom kako god, ali ne zaboravite da jednostavno morate da se izborite i borite za dobrobit i za sreću ne samo vas, nego i ljudi oko vas. Koliko god da je teško i koliko god da se borite za sve to, jednostavno ne smete odustati. Kao što i ovdje kaže, winners are not people who never fail, but people who never quit. Znači, nemojte odustajati i to je to. Prosto je i jednostavno samo koliko god da je teško, jednostavno ne smete odustati i nemojte odustati i bit će sve ok. To bi bilo sve za ovo moje izlaganje. Družio sam se ovde sa prijateljima iz Ukrajine kojima je izuzetno teško trenutno. Nema veze sa kriptom, mada možda i ima. Pokušavam iskreno i da im pomognem u svemu ovome, da prođu kroz sve ovo što im se dešava, kao i nama što se uvek dešavalo na tom Balkanu, ali dobro. Šta da vam kažem? Ne dajte se, budite dobri, budite pravedni, budite iskreni jedni prema drugima i
sve će biti okej. I nemojte nikada da odustanete. I vidimo se u nekom sledećem videu gde ćemo se svi sresti u nekoj boljoj budućnosti.